Pozdrav svima, Supreme Nexus ovde, mnogi od vas ovde su gejmeri, provode mnogo vremena za računarom, igraju igrice, zabavljaju se, međutim ne vode računa o zglobovima, a to zna biti jako bitno, mnogo vas ima probleme ili ga boli prst ili zglob, ili nema neku podlogu koju možda nasloni fino ruku pa ga često boli ovde, međutim sve ovo zna da se reši vrlo lakim rešenjem, a to su vežbice za zglobove, one traju svega par minuta i treba da ih rade svi. Da li oni koje nešto boli ili oni koje ništa ne boli, ali puno vremena provode za računarom kako vas ništa ne bi bolelo. I zato sam se ja obukao kao pro gamer danas i pokazat ću vam par jednostavnih vežbica koje svi možete da ponovite i za par minuta iz svoje stolice ih uradite. Pa idemo na prvu vežbu. Prva vežbica je jako jednostavna i trebali bi da je obavljate posle svakih sat vremena koje provedete za računarom, da li u kucanju, da li u igranju igara. Znači, pazite sledeće, ispružite vaše ruke dlanove, krenete od ovog položaja i sklapate ruku, znači prvo pesnica, pa na ovako 90 stepeni pravo ugao, pa skroz pustite prste dole, znači koliko možete, i onda ih stavite ovako. Znači ovo ponavljate jedno 6-7 puta, ajde recimo 1 minut, znači gore, skupljeno, pravo, spušteni prsti, ovako. Gore, šaka, pravo prsti, spušteni, ovako. Gore, šaka i tako dalje, tako dalje. Znači ovo ponavljate sigurno jedno par minuta. Druga vežbica koja se ponavlja svakog sata, to je masiranje. Znači ispružite ovako šake i palcem jedne ruke masirate drugu. Znači kao kada vas uhvati ona taj lađanka, znate kada te tamo na masažicu, pa vas drlja, pa vas guli. E, tako i vi sebe prstom, znači masirate malo dlan, malo prstiće, jednostavno istiskate da vam proradi malo cirkulacija u prstima jer su vam ruke non stop u istom položaju. Drugu vežbicu bi trebali da ponavljate na svaka recimo 2 sata. Ako sedite 2 sata za računarom, ovo su za vas vežbice. Znači, ispružite ponovo ruke i širite i skupljate prste. Znači, sve prste, jako je bitno da širite i mali i palac. Znači, idemo 3, 2, 1, hop, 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 hop. Znači, jako je jednostavna vežba, nije ništa komplikovano, ali verujte mi, kad je radite jedno minut, znaju prsti malo da vam utrnu. Znači, ispružite sve prste, skupite sve. I gledate dobro u prste da slučajno se neki nije skupio. Na primjer, vidite kako meni ovaj mali malo šaleda, malo neće da se skupljaju. Gledajte, op, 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 op. To i onda razlačite prste, znači uhvatite jednu pesnicu drugom i ovako vučete, znači da vam se prsti izvuku. Kako bih, čujete kako me pucaju sad prstići, ne znam baš da li čujete, ali znači treba da malo razvučete prste. Četvrta vežbica je vežbica koju bi trebalo da ponavljate ako sedite 3 sata za računarom. Znači treba dobro da razmrtate prstiće i ruke jer tu zglobovi najviše stradaju posle 3 sata. Znači uzmete ruke i jednostavno ih malo protresete. Znači ovako brzo, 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 pa onda malo prstiće isto ovako brzo, brzo, kao kad kucate, ali baš onako velike. Vi kad kucate malo pomerate prstiće ili ovako skroz, znači brzo, brzo, pa onda opet malo istresete, pa onda ovako. Znači ovo je jako, jako dobra stvar za zglobove i što bolje protresite, samo nemojte sebi da otkinete ruku ili tako nešto. I na kraju posljednja vežbica, ako ste totalni gamer, osedite po 5 sati za računarom, znači posle negdje 4-5 sati bi ovo trebali da radite, znači uzmete ruke i jednom rukom povlačite prste druge ruke da vam se istegne. Znači osjetit ćete zatezanje ovdje kako vam se prstići istežu, znači ispravite ruku, tako je najbolje kako bi znali da ne povučete previše i polako jeli istežete jednu ruku, drugu ruku, jednu drugu, pa onda ovako istežete dlan, pa druge ruke, znači pritisnete ovdje i opa, pritiskate, a ovu ispravite, znači malo u dlanu, malo u prstićima i na kraju savijete ruku ovako, znači pod pravim uglom i malo istežete i tu prstiće, te ruke kako bi vam se zglob dobro, dobro razmrdao jer jednostavno stoji ukočen non stop. I na kraju posljednji savjet, pošto je leto, budite hidrirani jer su jako velike temperature i morate dobro da se osvežite. A također vodite računa da ste i okupani jer leti kad ste puno u stolici, zna malo da se osjeti neprijatan miris. Zato kupanje, osvežavanje i dobro radite ove vežbice. Ako sedite puno za računarom, vaše ruke će vam biti zahvalne. Hvala vam puno na ovom klipu. Ako želite da gledate kako ja sedim 5 sati za igricama i igram non stop, pratite moj kanal, subscribeujte se na RefreshTube. Mi se vidimo nekom sljedećom prilikom. Do tad vežbajte i vidimo se. Ćao!